I pozdrav ljudi, hvala što ste došli na moj prvi video. Danas ću ja da naučim vas ruski. Kako se kaže na ruskom ja volim svoju mamu? Ja люблю свою мать ili mamu. Kako se kaže ja volim svog tatu? To se kaže na ruskom ja люблю svojego papu ili baću. Kako se kaže ja volim svoga dedu? Ja люблю svojego djeda. Kako se kaže ja volim svoju baku? To se na ruskom kaže ja люблю svoju babušku. Kako se kaže na ruskom ja volim svog brata? To se kaže na ruskom ja люблю svojego brata. I ljudi, hvala što ste bili na ovom mom prvom videu. Zamolim vas da stavite like, da zapratite me. Hvala što ste bili. Doviđenja.